Taj izveštaj Evropske komisije je za Srbiju veoma važan papir. Nazadovali smo samo u jednoj oblasti i težak je put pred nama i neće biti dobrih vesti kada je reč o Kosovu i Metohiji. To je juče istakao predsjednik Vučić nakon sastanka sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom, koji mu je inače predao godišnji izveštaj Evropske komisije. Žiofre je rekao da je Srbija Evropskoj uniji potrebna kao partner. Sad je pitanje šta nam sve Brisel zamera, šta možemo da popravimo, koliko da se približimo Evropskoj uniji i hoće li cena na kraju biti Kosovo. O tome i ostalim vestima u prelistavanju štampe razgovaramo sa Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom, i Ivanom Miletićem, analitičarom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Izvolite. Evo, dobro. Ste dobro? Dobro, hvala. Juče, ajde ovako da krenemo. Juče je među kolegama mojim bila rasprava da li je ovaj izveštaj Evropske komisije dobar ili ne. Jel može da se protumači i na jedan i na drugi način? Pa da kažem, dobar je s obzirom na opštu globalnu situaciju. Znači, najviše negativnih poena je došlo vezano praktično za odnos Srbije prema ukrajinskoj situaciji, a sve ostalo je bilo pozitivno. Čak nije bilo toliko nekih negativnih ocena vezano za Kosovo. S obzirom da ako je spomenuta kriza, to se manje više odnosilo više na kosovsku stranu nego na srpsku. Tako da ja bih ga smatrao pozitivnim, ali to je ono što mi odavno diskutujemo na raznim medijima, pa i sa vama u nekom od prethodnih prilika. To je taj neki odnos gde Srbija će u nekom momentu morati drugačije da se pozicionira u odnosu na Rusku federaciju, s obzirom i na dešavanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, gde sve više i više osuda ide na tu stranu. Tako da u nekom momentu ja mislim da ćemo mi morati da preispitamo svoju sadašnju poziciju, što ide u skladu sa tim izveštajem. Tako je, da. I nema tog pretećeg tona, kad kažem, dakle, očekivali smo gore, mi smo očekivali taj preteći ton, očekivali smo, odnosno pribojavali smo se da ne dođe do toga da se kaže, jel nećete sankcije Rusije, onda nema više ni toga, toga i toga, a nema više ni onoga što već imate. U tom smislu, jel vi imate utisak da, mislim, sad sam ja rekla svoj utisak, ali jel vi imate isti taj utisak da nema tog pretećeg tona koji smo očekivali? Pa očekivali smo zato što je bilo u medijima da će biti u suštini, da će nas jasno zaustaviti iz cele te priče, ali se to nije desilo. Mislim, na samoj konferenciji za štampu je bilo, ja bih se složio kompletno sa prethodnim što je rečeno, a to je da, rekli su, klaster 3 je skoro da bude otvoren i sve to, ali politički uslovi će to definisati. I to je ono što jeste problem Evropske unije. Ona nije samo birokratski proces i birokratski aparat u koji mi treba da uđemo, nego je to vrlo jasno politički i geopolitički projekat. Pa i to nam je jasno. Ne znam šta se mi svaki put čudimo. Pa ja kažem da, zašto se mi čudimo, tačno, to ste u pravu. I jednostavno mi moramo da budemo svesni da u nekom momentu mi moramo sebe, naročito u ovakvoj situaciji, da uskladimo sa njihovom politikom, jer problem Evropske unije je da iz nekih razloga oni su u strahu u odnosu na ovo što se dešava u Ukrajini, naročito zemlje Evropske unije kao što su Poljska, Češka, bivše te sovjetske, da kažem, sateliti, iz nekog svog istorijskog pamćenja i odatle dolaze najradikalniji glasovi vezani za Rusiju. Tako da ne radi se samo o, ne znam, Holandiji i ostalim zemljama, nego nekada vrlo često Poljska koja je motor, koja sebe vidi kao na liniji fronta ili sledeće zemlje. A jel vi vidite Srbiju kako i formalno uvodi sankcije Rusiji u nekoj bliskoj budućnosti? Ja mogu to da vidim. Znači, to su te restriktivne mere, kako bi se to zvalo. To ne mora da bude uvedeno odmah naglo svih 6 paketa, nego može da krene sa, ne vidim problem, da se oligarsima, recimo, uvedu ti neki paketi i da Srbija polako, postepeno usklađuje, kako bi se to zvalo, sebe sa tim restriktivnim merama. I kažu, evo, i tu analizu prave mediji, dakle, sa 3 smo okej, ali 3 su nam problematične kada je reč o sankcijama. Evo, rekli ste to, uvođenje sankcija oligarsima, njih ni nema. Je li tako? U Srbiji. Tačno, ne funkcionišu ovde. Ono što je za Srbiju najveći problem, to je ako bi otišla onu krajnju, to su gas i nafta, ali ni Evropska unija nije uvela na gas. Tako da realno mi ne moramo da imamo taj strah. Što se nafte tiče, manje više ona će biti isključena zbog onoga što se gura iz Hrvatske. Već je to dogovoreno, tako je. Tako da to nije problem. Dakle, na šta smo se mi u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom striktno obavezali?
I šta je to što danas ne poštujemo? Pa nismo se mi obavezali da kroz taj proces podrazumeva se da treba da se uskladi spoljna politika sa spoljnom politikom Evropske unije, ali to je nešto što je opet vezano za određeno poglavlje koje nije ni otvoreno, koje 2014. ako se ne varam, je spremno za razgovor o njemu. Evropska unija nije ni razgovara, tako da je to, se kaže, dvojni two-way stream, kako bi se reklo, u celom procesu, ali sa te strane je ono što dolazi problem, što je opet vezano i sa poglavljem vezano za Kosovo, jer kako sad uskladiti, sa kojom zemljom uskladiti šta i šta je u stvari spoljna politika Evropske unije. Tako da tu je ono gde ne bih ja samo gledao našu stranu, to hoću da kažem. I naročito od 2012. na ovamo taj proces je malo brži. Ja moram da priznam, kao neko ko je gledao to malo sa strane, jer nisam živeo ovde, ali mogu da procenim da je taj proces evropskih približavanja mnogo brži u poslednjih 10 godina nego što je bio pre toga.